tvoja fascinacija hororom. Znaš, kad te vidi čovjek kako govoriš, evo, to temeljno znanje, poznavanje materije, okej, da, ti se njome baviš više decenija, naš, ko zna koliko godina ukupno. Bolje... Ko godine broji starosti se boji. Tako je. I to ali što ima je, toga. Ali, da, ali kako zapravo i na koji način se kod tebe budi ljubav baš prema hororu? Znaš, otkud horor kao žanr? Otkud ti elementi, ti motivi? I šta je to što te toliko čvrsto drži ono, uz to da si baš život posvetio tako usko jednom žanru? Pa zvučeće možda čak pomalo i creepy, ali zaista je tako. Ja ne znam period svog života u kome horor nisam volio i nije me zanimao. Znači, kad kažeš buđenje, to podrazumeva da sam u nekom trenutku me horor nije zanimalo, pa sa ne znam koliko godina otkrio horor i kao ne, mislim, mene su, bukvalno se sećam pre nego što sam uopšte krenuo u prvi razred, znači on imao sam 5-6 godina, ja sam od svoje bake, znači sa majčine strane i od svog dede sa očeve strane. Naročito sam volao da mi pričaju te jezivije priče. Neki od njih su bile i u formi anegdote, kao, ne sad pričam ti priču, kao jedan čovjek iz mog sela vraćao se kasno noću i onda, ne znam, sreo nešto tamo kraj u nekoj dolini, šta ja znam. Dakle, od uvek sam imao fascinaciju time. Tu vrstu stvari sam tražio, stripovi, ono, ne znam, u to vreme pričamo o negde oko 80. 81. Evo, sad otkrijemo moju starost malo preciznije, znači ono, nisi imao tu horror literaturu, nisi imao ništa, ali ti stripovi, ne znam, ono, Zagor, uvek su me zanimale te priče gde su fantastični motivi, to sad indijanske pobune, krijumčari alkohola, pljačkaši banaka, to mi je bilo dosadno od uvek, znači taj neki kvazi realizam, uvek to neka čudovišta, nešto, uvek sam to tražio. I onda neki prvi, znači neki prelomni moment u nekom zgrušavanju toga i definisanju je bilo gledanje Noći veštica na televiziji. Bio sam klinac, imao sam osnovu. Naravno, da. Znači, koji je po meni jedan od savršenih. Ja sam inače poznat kao kritičar, ajde, neću kažem pizzajzla, ali kao užasno strog i zahtevan i to. Kad ja nešto kažem da je savršeno, onda je savršeno. Znači, Carpentera Noć veštice, film kome nema greške, formalno, sadržinski, kako god hoćeš. Sa 8 godina, kada sam gledao taj film, ja sam osetio tu jezu kondenzonu, tako, i onda sam rekao sebi, pa ovo je genijalan osjećaj, ja hoću još ovoga, gde to ima, dajte mi još ovo, i u toj potrazi za time je ovaj ostatak mog života svesnog i to kao i što se tiče filma i što se tiče kasnije književnosti, mada, kažem, u to vreme nije bilo šta ali, da se čita te vrste, ili vrlo malo toga, ili ja nisam kao klinac mogao da dođem do toga, tako da sam tek sa Poom i kasnije sa Lovecraftom, koji su tek negde 90-ih, mislim, Po je naravno bio pre toga, ali znači ono Lovecraft, ne znam. Nikad me Stephen King, na primjer, nije ukačio u smislu to sad režem vene na Stephena Kinga, naravno. Poštujem ja sve to, ima on odličnih stvari, ali on je takva hiperprodukcija svega i naročito u romanima. On je notora, mislim, to će ti i njegovi najveći obožavaci priznati da ne ume baš da završi, da i najbolji neki ili mnogi od njegovih najboljih romana imaju krajeve koji su onako malo tje. Da. A u kratkim pričama je mnogo, mnogo bolje što se meni tiče. Samo ću za Stephena Kinga reći da sam saglasan sa tvojim mišljenjem. neću ulaziti dalje u to, da nas ne bi razapeli. Fanovi, ti si duboko u tome, tebi, ti to možeš sebi da priuštiš, ja baš i ne bi. U svakom slučaju, da, ali to opet objašnjava do jedne tačke. Recimo, u mom slučaju bih mogao da kažem da je naučna fantastika bila to za mene. Da, ali... gde su ono od TNG-a do ne znam čega, znaš, su bili kao stvari za koje sam se ja okačio u klinici, ko bio wow, znaš, ono. E, ali, to je period života kada ti nevino i naivno dečije konzumiraš stvari koje utiču u tvoje odrastanje i sazrevanje,
ali, da ne kažemo Veltan šal. Da, da, to je. Ali ovaj, gde ih ono uzimaš bez nekog kritičkog otklona od njih i, i negde te stvari koje zavoliš kao dete je nešto što nosiš sa sobom celog života. To je ono kao neki filmovi koje kad zateknem na TV-u na polama, samo pustim i odgledam ih uvek do kraja, kad god ih uhvatim u kom god imaš ono otko. Blast from the past. Kao. Da, da, to, znaš, ima tu i neke nostalgije i emocije i nečega da, što je uzidano u tebe kada si bio mali. Pa jeste, ja ne mogu da budem potpuno objektivan prema Noći veštice, jer to je meni formativni film. Tako je. E, ali, šta je to zbog čega ti kasnije ostaješ u tome? Dakle, da, zato što, znaš, poetika horora, da ti si, da se prosti izrazim jebeno, doktorirao na hororu, tako, što znači da si ti u tim motivima, u tim, tim svetovima ideja, u tim strukturama, u tim sadržanjima, počeo da pronalaziš nekakva ozbiljnija i dublja značaja, neku simboliku i neki ono, neki svet koji je donosio višeslojnost zbog koje si ti se ti opredelio nju i posjetiš ceo svoj život. Tako. Koja su to dela i na koji način i šta je to? Evo kako je došlo do toga, kako sam nastao, ono, the origin story ono, u digestu. Ja sam imao nekih 16 ili 17 godina kada sam u jednoj knjižari u Nišu video temat jednog hrvatskog, dakle, govorimo o 89. još je bila SFRJ, dakle, hrvatski časopis pitanja, koji imao temat o hororu. Imao je nekih 5-6 eseja, od kojih su dva meni promenila život. Jedan je pisao hrvatski veliki teoretičar Hrvoje Turković, esej se zove Modeliranje ugroženosti, gde on upravo na primjeru Noći veštica dokazuje, odnosno pokazuje ono close readingom te formalne aspekte. Znači, sve to lepo značenja, metafore, pričam ti priču. Kako? Kakva upotreba zvuka, slike, kakva dramaturgija, šta se prikazuje, šta se ne prikazuje da bi se ta ugroženost, taj osjećaj te strave stvorio i održao, da se ne bi razbio. Znači, to mi je potpuno otvorilo oči, jer do tad nisam sa ovim doktorskim skalpelom gledao, nego kao, eto, super film, radi me. Kao, da. Ali zašto, kako? Zašto me on radi, a imaš milion, ono, imaš petak 13. 15 nastavaka, kao to je sasvim 10, ali kao isto neki luda kolje ljude. Kao, da, da, da. Nema veze sa ovim. To je takva dekonstrukcija. Dakle, taj esej, i u tom istom tematu bio esej Robina Wooda, odnosno kanadskog teoretičara, Uvod u američki horror film. Koji je takođe govorio, mislim, ne takođe, znači Turković je govorio o formi horora, a ovaj govorio o značenju. Sa primjerima od klasičnog hollywoodskog horora, dakle 30-ih, Universal, ne znam, Ubistva u ulici, Morgi, Frankenstein i šta već, pa sve do tada savremenih, to je iz kraja 70-ih prva verzija pisana, dakle sa onim što je u tom trenutku bilo najradikalnije, najsvežije, George Romero, Cronenberg. Istina, on Cronenberga nije baš shvatio. Ali ono što je on tražio, također mi je otkrilo taj podtekst horora. Također nešto što nisam promišljao. Isto kao prihvatan zdravo za gotovo, mene te priče zanimaju, ja to volim. Kao šta to znači? Kakva je ideologija iza toga? Koje metafore? Znači ta drugost, taj sukob normalnosti i tog nečega što je podriva i koje su ideološke konotacije toga, pa mogu biti da kažemo liberalne i reakcionarne. Znači, reakcionarne, ono, čudovište je čudovišno, neiskupivo, zgazimo ga, spalimo ga, ono, zapalimo baklje i onda se vraćamo u status quo koji je neupitan, koji je, znači, normalnost je neupitna, a ovi, da kažemo, radikalni, dovode u pitanje koncept normalnosti, kažu, ok, da li je baš ta podela takva, mi smo super, mi smo zdravi, normalni i sve to, a ovo je tamo nenormalno i tako dalje, ili možda postoji neka siva zona, možda svako, što kaže Norman Bates, we all get a little mad sometimes. Da. Tako da, ovaj, to je poenta tog savremenijeg pristupa hororu, tada, dakle, u 70-im, koji upravo dovodi u pitanje tu ideologiju horora kao čudovište, ne znam, probodi ga kolcem, spali ga, odseci mu glavu i vraćamo se ono, znači, brag, živali su srećno do kraja života, ne, i sve to. I otkrivanje liminalnih prostora u društvu. Tako, znači, ta dva eseja su mi tu
Turković forma, ovaj sadržina, odnosno te idejne konotacije su mi potpuno otvorili oči i onda sam rekao, čoveče, po ovo što sam ja voleo nekako intuitivno, sad shvatam zašto sam voleo i gde sam se pronalazio, kao verovatno sam ja sebe vidio kao nekog outsidera i ne znam, više sam imao tu simpatiju sa monstrumom nego sa tim normalnim likovima koji tako, jeli, su samozadovoljni u toj svojoj nazovi normalnosti. I onda je vremenom prosto horror postao diskurs kroz koji ja doživljavam svet, doživljavam sebe, doživljavam, ne znam, prosto je horror, su postale te neke moje ove tamne naočare kroz koje gledam stvarnost. Da, znači, za mene svakako, recimo u naučnoj fantastici se desilo isto to. I onda sam ja kroz određene autore, kroz svet takozvane, po znacima navoda, naučne fantastike, ti zapravo dobiješ osvetljavanje poznatog iz jednog novog ugla. Da. I onda Alien. Da. Iz ugla Aliena. Ne nužno Aliena vanzemaljc, nego može to da bude osoba sa SP moćima. Dakle, nominalno čovek, ali je Alien među normalnim. Da. Dakle, on sad ima neke moći, neku vizuru, nešto može više, zna više. Mutant je, nemam pojma, nešto. Da. I onda, znaš, on, umiranje iznutra. Mislim, genijalan. Silverbergov roman. I onda zapravo ovaj, menjenje tog ugla posmatranja, osvjetljavanja, jel te, iz novog ugla, one stvari koje su nam automatizovane u recepciji, u tumačenju, u primanju, koje su svuda oko nas i onda prosto ne obraćamo pažnju na njih jer ih po automatizmu samo, one se sad deautomatizuju. Pa to je poenta horora. Horor ti upravo daje tu novu vizuru iz koje ništa se ne podrazumeva. Ništa se ne podrazumeva. Ti uđeš u film, evo, Psiho. Da. Pola filma prođe, to je neki svet realizma, neka žena krade neki novac, beži, Juri, ali ona se nešto kao krije, ono, policajac je zaustavljao. Znači, potpuno realizam, znači sve se to podrazumeva i još u tom trenutku Hitchcock nije imao eksplicitan horor do tada. Znači, i ti sad očekuješ neka krimi priča, ono, znači podrazumevaš nešto i onda ti on izmakne tlo ispod nogu time što ti ubije glavnu junakiju na pola filma. Mislim, ovo nije spoiler, ovaj film iz 1960. Znači, ne samo što je ubije, nego je ubije na takav način, scenom tako režiranom kakva nije viđena do tada. Znači, brutalnošću, ali ne brutalnošću, mislim, imaš onog Herschela, Gordona Lewisa i njegove te blood fistove koji su par godina nakon Psiha, to kao krv pršti, ono, vulgarno, ništa. Ne, znači, ovo je, kao što verovatno znaš, Hitchcock je tu scenu pod tušem snimao nedelju dana. Znači, film je čitav snimao 3 ili 4 nedelje, 7 dana je snimao scenu koja traje, ne znam koliko beše, minut, ili tako nešto. Ovaj, ali, znači, ne podrazumeva se ništa u hororu. Ni da će glavni junak, znači, ti kad gledaš romantičnu komediju, pa naravno da će da se uzmu na kraju. Možda bude gorko, slatko da se ne uzme, kao neće niko od njih završiti obezglavljen i, ne znam, iščupanih creva. U hororu to ne znam. Znači, apsolutno to što je glavni junak, ne znam, simpatičan, lep, zgodna žena, čovek, šta god. Ne, ne. Happy end se, ne da se ne podrazumeva, nego naročito u savremenom hororu je veća verovatnoća da će neka vrsta ili tragičnog gubitka posle koga normalan život nije moguć, gubitka uda, gubitka bliže osobe, gubitka razuma ili i gubitka života, ili preobražaj. Znači, glavni junak postane čudovište na kraju, pa sad, da li je to dobro ili loše? Šta god čudovište značilo. Da, pa to kaže, znači, kod Clive'a Barkera to je kao super, sad sam super hero, imam super moć.